Dobro, da se pozdravimo, ne mogu kafu. Hvala. Zašto? Lepo. Kako se zovete vi? Stanković Snežana. Snežana Stanković, da. Odliš. Ja sam Neša Pavunović. Ma, znam nego, rekao, ajde. Radio ajde. Pirot, ja se slušam. Okej, okay. Ma gde pa non stop slušam, čitam vaše tekstove što pišete. U portalu? Objavljujete normalno. Čitate? Normalno. I vi? Svaki tekst koji objavite pročitam i za... Jel ovo... navijate za mene ili protiv mene? Pa nemam šta da navijam, sviđaju mi se tekstovi što napišete. Pa da. A juče sam imao jedan škakljiv tekst. Što? Jeste videli? Pa baš od juče nisam videla. E, pročitaj. Nisam imala internet, ali sad ću da pročitam. Pa ćete da razumete zašto sam vas tako pitao. Dobro, pa dobro. Okej. Okay. Okay, ćao, porodica. Porodicu Pirot. U Pirot? U Pirot ima. Pa, jel vi... Dva unučića, sina, snaju, muža. Sve ste ostavili tamo. Sve zarad posla. Zarad posla. Vraćamo se u selo. Zarad preduzeće. Vidite da tu ima posao da se... E, pa onda sutra, Bože zdravlje, pa dobro, do dva sata bi trebalo da se gledate. Da. Dobro. Ćao. Ćao. Ali ovo zvono je super. Super je, zvono su isto napravili. A ko se penje da zvoni? To visok... Pa nekad kad dođe tako neko zvoni, inače ne zvonimo. Ne da... zvonite? Da. E pa ja da nisam zvonio, vi ne bi izašli. Ne, ja sam ni izašla, ali ne vidim nikoga ispred vrata. Pa ste, tamo sam išao pozadnje. Vi ste pitali ima li koga, ja čekam da uđe neko. Jer, a, kažem vam samo nisam znao da ima tu neko. E pa evo. Dobro. Sam. Doviđenja. Doviđenja. Ja sam krenuo ovako, sportski. Pa možete vi, nema problema, možete vi u petak da dođete pa da... Pa doće neki drugi novinar, ja ne volim da idem sa njima, volim da idem sam. Pa nema veze, vi dođete i sami. Sam sam se rodio. Prijatno, čao. Ćao.